Stidim za tata. Šta praviš to? Pravim kuću. Kućicu. Dobro, od roze posledno ćeš šta da napraviš? Ogradu. Ajde da vidimo kako će to da izgleda. Šta je to sad? Zašta? Za ogradu. I to za ogradu? Da. Dobro. Ovo je isto za ogradu. Isto za ogradu, jel? I to ograda, jel? A kad će kućica? Po kraju kuću. Sam što je ova ograda. Ograda. Koliko imate ograde? Ide kuća tu. Pa, ovo je ograda njena i onda kada zakružim ceo krug, onda će biti ono da spljeskam jedan blestelin i onda ovdje stavim kao krug. Kido, ajde, sipaj mi još jedno.
Znam, neka ti kuva tvoja kruna. Neka ti ga kuva tvoja kruna. Pa neka ti ga i ti kuvaj svoj. Pa ti to da staviš na YouTube. Lepo se ti gledaju sa poslovom. Pa i hoće. Gledat ćemo. Gotovo. Čekam, još malo treba. Sad ću još malo. Eto ga. Bravo. Gotovo?